Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i ministar prosvete Mladen Šarčević obišli su danas škole 8. septembar i Mladost u Pirotu, gde se izvode obimni radovi na rekonstrukciji. U obnovu ovih škola država je preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Srbije uložila oko 800.000 evra. Ova škola ovde Mladost je posebno interesantna i izvode se, rekao bih, sveobuhvatni radovi. Nisu još tražili za salu na vreme novac, ali možda i za to da pronađemo neko rešenje. Zahvalan sam Pirotskoj lokalnoj samoupravi i gradonačelniku na podršci školskim ustanovama, jer time olakšava kompletnoj srpskoj prosveti posao i dobro je da te škole nemaju dugove. Mi ćemo da uložimo što je moguće više, jer deca, zašto je to važno? Deca kada idu u nove škole, uređene prostorije sa čistim toaletima, imaju više motiva, bolje su stimulisani da uče, da rade. Na jugu Srbije do sada je negde oko između 14 i 15 miliona evra uloženo. Vučić je rekao da ga raduje to što jedan veliki društveni projekat obnove škole i zdravstvenih ustanova, pokrenut pre 2,5 godine, daje rezultate. Najavio je i da je za obnovu škole u Dimitrovgradu namenjeno skoro 1 milion evra, kao i da će država pomoći uređenje trgova i fasada u Pirotu. U Pirotu će biti pomoći i podrške, dodatne podrške države Srbije i posebno uslovima u kojima znamo da nam nedostaje brži rast, a da novca imamo. Dakle, kod nas je uvijek bio problem, imali smo bezbroj ideja, nikad para nije bilo. A sad novca ima, samo što nemamo dovoljno projekata i zato bih ja zamolio samo da svuda bude više projekata da bi taj novac mogao da se potroši na najracionalniji i najpametniji mogući način. Ministar prosvete Mladen Šarčević pohvalio je rad obrazovnih ustanova u Pirotu. Zaista je Pirot jedna od boljih sredina koje sam ja obišao. Obišao sam 2/3 Srbije neposredno i mislim da ovakva saradnja između Republike, grada i škola koje su vrlo posvećene radu i ono što je bitno, znači inovativni su. Znači trude se, imaju dobru međunarodnu saradnju i jako su dobar primjer i mi imamo puno ideja šta ćemo raditi u budućem periodu. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da je veoma zadovoljan zbog toga što vlada podržava brojne projekte u Pirotu i da se nada da će i u buduće uspešno sarađivati. Očekuje nas renoviranje gimnazije i renoviranje osnovne škole Sveti Sava. Pored toga, od Ministarstva privrede smo dobili podršku za renoviranje dvorišta osnovne škole Dušan Radović, podršku za renoviranje parka na Kaleu, bazen smo radili zajedno sa državom, most na drugom ringu i još mnoge druge infrastrukturalne projekte. Predsednik Vučić ispraćen je poklonima. U školi za osnovno i srednje obrazovanje Mladost od direktorke Vesne Todorović predsednik Srbije dobio je poklon koji su radili učenici ove škole. Novinarka dopisništva RTS u Pirotu Silvana Tošić, koja je i kreatorka modne linije sa etnomotivima, poklonila mu je košulju sa šarama čuvenog pirotskog ćilima. A gradonačelnik Pirota poklonio je knjigu Pirot kroz vekove publiciste Tomislava G. Panojotovića i mali ćilim u znak pažnje i dobrodošlice.